novu sezonu emisije Dobar primer počinjemo predstavljanjem đaka generacije. Tako radimo već nekoliko poslednjih sezona. Danas je sa nama Andrej Lakatoš, đak generacije Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Čestitamo ti još jednom, imali smo prilike da te vidimo ovim našim medijima i da ti čestitamo na tome što si bio đak generacije u ekonomskoj školi, ali bio si đak generacije u školi Hera Janka Čmelik u osnovnoj školi, je li tako? Bio sam u muzičkoj školi. I u muzičkoj, dobro u muzičkoj. Da, da. Pa sad da počnemo priču odatle, kako je to biti đak generacije, kakav ti je bio doživljaj, to je ipak čast. Pa nisam očekivao na prvu ruku. Samo sam išao za takmičenje i htio sam ja da postignem što veći uspjeh, to više da se potrudim, jer sam znao da imam dosta velike kapacitete da mogu da naučim. Pogotovo nešto ako me zanima, mogu da potrošim dosta vremena na tome. Pa sam se samo fokusirao na to da učestvujem što više mogućnostima koje mogu da uzmem. A đak generacije se to tako samo iznenada desilo, uopšte neplanirano. I ne mogu reći da je neki specijalan osjećaj, ali definitivno sam zahvalan. To je stvarno sam sretan, pošto je i od te za generacije stvarno veliki uspeh i ne može to bilo koja osoba da postigne i samo mora veliki trud da se potrudi, da može da se postigne ta titula i mogu reći da je stvarno dobar osjećaj. Dobro, i odlično si prošao i kroz osnovnu školu. Da. Je li tako? Bio si odličan đak. I koliko ti je trebalo truda i rada da budeš odličan đak i među najboljima i u osnovnoj školi i sada u ekonomskoj školi? Pa u osnovnoj školi nije toliko trebalo, ali je trebalo definitivno da se uči. Možda sat vremena tako nekako za kontrolni, ipak je to osnovna škola, zato je treba malo manje. A tokom srednje škole ovako je trebalo 3-4 sata 100% za kontrolne, a za takmičenja tu je trebalo i po 4-5 sati 100% na dan i to mjesecima, 2-3 mjeseca 100%. Dobro. Matematika ti interesuje izgleda od uvek. Da, da. Od malena me je to zanimalo. Kako si to otkrio ti interesuje matematika? Ono, prvi, drugi razred, to i nije nešto posebno zanimljivo. Pa, kada si otkrio da te baš zanima? I matematika, pa posle informatika. U petom razredu ja mislim da je tu najviše krenulo, jer eto, tu više krenemo da budemo svesni sebe. I onda sam tu primetio koliko mi to ide i koliko mi to nije teško ni da učim, ni da se bavim time, ni da istražujem bilo šta u vezi toga. Pa sam tu najviše krenuo da učim i da se bavim time. A informatika je dosta povezana sa matematikom, pogotovo programiranje. Tu je dosta potrebno znanje iz matematike da može da se uči programiranje. Pa sam zato krenuo informatikom tek kasnije, treći, drugi razred u srednjoj školi. To mi je baš više zanimalo to. Dobro, a što je to presudno uticalo da ti se baš dopadne matematika? Da li su to ti zadaci? To se misli da nema nešto teorije ili šta? Što manje teorije. To? Da, baš me je zanimalo kada mogu jednačine. To mi je, na primjer, nešto što bi mogao do sutra da radim svaki dan po ceo dan. I takve neke probleme, neki zadaci gdje se može logika iskoristiti. Možda je tu i fizika u neku ruku kao brzina i to. To mi je se zanimalo uvek. A što manje teorije. Sada nisam ljubitelj nešto previše teorije. Mislim, moram da učim, pogotovo na fakultetu ću učiti to. Ali šta se radi, ne može dobro, baš. Logika i matematika jesu povezani, to znaš. Da, da, da. I pojavlja se taj neki matematički način mišljenja i u drugim naukama. Da, da, da. To sam slabije, mislim, to je najviše, možda to da se nauči, samo je to dosta teže da se nauči od normalno matematičkih problema. U ekonomskoj školi u Staroj Pazovi ima mnogo smerova, mislim, bar nekoliko koje si mogao 6-7. Da, da uzmeš u obzir, da. A izabrao si onaj klasičan ekonomski tehničar. Da. Zašto? Pa koliko sam ja čuo, taj smer je dosta namenjen za direktora, budući direktora, to je za menadžere, osobe, mislim, da, menadžere, da. Osobe koje se bave nekom organizacijom, a od ovog od malena sam želeo da budem neko ko organizuje, planira nešto, utiče kao na, koja je na višoj ovoj hijerarhiji i koji može, jel te, sve to da planiram. Pa sam eto odmah želeo da upišem to. I zato sam ih htio da upišem na početku ekonomski fakultet, pošto sam mislio kao ekonomija, to mi je zanimljivo, to želim da se bavim. Iako nisam baš znao na početku, jel te, osmom razredu, šta to znači toliko ekonomija,
a mi je bilo je to zanimljivo kada znam da se bavim sa novcem i da utičem na to i kako da, gde, šta da ulažem, koliko da ulažem i koliko će mi se to vratiti i isplatiti. Uh-huh. Koliko u tome ima učešća tvoje znanje matematike i informatike? Kako bi objasnio na nekom jednostavnom primjeru da razumemo ovaj, mi što recimo nismo išli u ekonomsku školu i naš široki auditorijum, kako ti upotrebljaš svoje veštine iz matematike, iz informatike u ekonomiji, na primjer, pošto si pomenuo pa, i ulaganje i svašta. A pomenuo si menadžerski posao. Da. Dosta planova je bolje kad se izračunaju, kad ima neki primjer. Može da se izračuna? Mislim, da li sve tako egzaktno? Mislim, približno pa, egzaktno? Pa može se približno, Sava. Ne verujem da može nešto, da. Neka statistika, da, nešto. Da. I definitivno, sad mi je palo na pamet, može budućnost da se predvidi u odnosu na prošlost, na primjer. I tu dobro. Dosta utiče kao, mislim, zahteva je matematika i informatika. Pogotovo program da izračuna ili da vidi nekako, pošto ne možemo mi baš da uzmemo sve faktore u obzir, tako da mislim da tu najbolje može program to da vidi i da izračuna kao kako budućnost može da se menja. Dobro, na primjer da govorimo o nekom kretanju na berzi. Mislim, dobro. To nam donekle da, možemo zamislimo. Sad ti možeš da predvidiš cenu, ne znam, nekog metala. Zlato, na primjer. Na primjer. Da. Kako? Na pa, osnovu... Mislim, jedino na osnovu prošlih podataka, kako se do sada menjao. A možemo i ovako na osnovu trenutne situacije ekonomske u celom svetu. I onda zavisi ko je, utiče najviše na taj proizvod. I onda zavisi njegovo stanje, koje on ne znam ni u kom stanju. Onda možemo da vidimo da li će se povećati ili smanjiti cenu. Ali te zanima? I taj deo te pa, priče. Da. Dobro, to podrazumeva i znanje geopolitičke situacije. Ne samo... Pa zato me i zanima malo manje. Da, aha. Ali da. I statistika me isto to zanima, pošto isto to da. Statistika se time bavi. I tu sam isto razmišljao da idem na takmičenje, ali to je malo previše takmičenje u jednom godini, pa sam morao da odustajem od nekog takmičenja. Da. Sjajan si bio na takmičenju, to je doprinulo uveliko tome da budeš đak generacije. Dobre rezultate si postizao na raznim takmičenjima matematike, bio si u vrhu i godinu pre i ove godine i tako dalje, ali si najveći uspeh postigao na republičkom takmičenju iz poslovne informatike. E sad, objasni nam što to znači poslovna informatika. Mislim, sva informatika nekako poslovna. Šta je kod vas taj predmet baš? Pa, poslovna informatika se bavi četiri Microsoft programa. To je Word, Excel, Access i PowerPoint. Najviše se koristi Access, pošto je to program gde se prave neke tabele i možu da se može se ubaciti neke kriterijume u odnosu na kojih on može da kao imate listu na primjer radnika i za svakog radnika imate njegovo ime, prezime, koliko godina i koliko na primjer on radi. I onda možete da namjestite program da vam namjesti ko najviše radi, a ko najmanje radi u tom preduzeću. Pa zato služi te, Access da može što više da vam prikaže i da. Neki upravni podatak. Da. Word je jedan od najpoznatijih kao i Excel, tako da se najviše na tome bavi poslovna informatika. Dobro. Šta ti bolje ide u toj priči? Teorijski ili praktičan deo? Polo. Mislim, pod uslovom da je teorijski matematika, možda i nije, kako? Kako pa, ti to gledaš? Šta je tu teorija, šta je praksa? Pa nekako teorija smatram logika za matematiku, a za informatiku teorija je komponente u kompjuteru. I kako baš kompjuter funkcioniše i kako internet funkcioniše i kako web sajtovi funkcionišu. To mi slabije ide, više mi ide kao programiranje i nešto da ja konkretno u praktičnom smislu uradim nešto. Uh-huh. Pa, da li to podrazumevalo? Mislim, da li će to podrazumevati da ti sam isprogramiraš nešto? Pa, da, verovatno. 100% će u budućnosti, pošto planiram da se bavim nekom vrstom programiranja, onda će verovatno biti to.
Dobro. Šta očekuješ od matematičkog fakulteta u Beogradu? Matematički fakultet, smer računarstvo si upisao. Računarstvo i informatika. Dobro. Ne, matematika i računarstvo. To. Dobro, dobro. Pa, oni su pričali da u ovom smeru ima malo više informatike nego inače, 60% informatike i 40% matematike. Pa ne znam šta da očekujem. Mislim da je možda najbolje da ne očekujem ništa, zato što ako ću očekivati nešto, možda ću se razočarati. A mislim da uglavnom imam visoka očekivanja, kao do sada, ako sam imao, uglavnom su bila dosta visoka očekivanja, tako da fakultet kao fakultet, očekujem da će biti težak, da treba će da se uči i definitivno dosta vremena da se posveti time. Mislim da će, da će me zanimati neke predmete će biti malo teže da uči pošto me ne zanimaju. To je normalno za svaki fakultet. Da, nema baš svi predmeti. Da, da, da. Tako da nema neke baš specifične očekivanja za fakultet. Dobro, izabrao si težak fakultet. To da, svi znaju. Jeste. Možda si mogao informatiku da izučaš i nekim drugim fakultetima? Nisi razmišljao pa, uopšte o nekom, o nekoj drugoj pa, opciji? Pa, uglavnom sam hteo ili matematički ili ekonomski fakultet, ali pošto sam više hteo da se bavim matematikom, onda sam razmišljao, znam da kada završite studije matematike, nema baš nešto previše posla, najviše je profesor. Što ne želim baš nešto previše da se bavim, pa sam onda hteo da povežem nekako matematiku i, ili ekonomiju ili informatiku. A isto ekonomijom mogao bih da se bavim, ali mislim da bi mi bilo bolje da upišem za informatiku, pošto je sada dosta popularno programiranje i informatika u bilo kom smislu. Apsolutno, da, da. Da, da. Time se mnogo mladih ljudi bave i čini mi se da i u našoj zemlji ima tih rade i za strane firme i tako da, da imaš da, velike mogućnosti. To. Da, da li već sada znaš neku posebnu oblast koja te zanima? Pa, ne baš konkretno. Šta bi onda radiš za koju, ne znam, kompaniju ili ako bi ti se pružila prilika, da. Pa ne mislim da imam nešto, mislim nemam ništa specijalno. Uglavnom imam ovako, kao, u poslednjem slučaju profesor, ali volio bih da se bavim nekim planiranjem ili možda nekom statistikom ili nekim programiranjem. To, sada konkretno gde i kako, ne znam, samo mislim da mi je ovako najbolje, pošto ako dobijem neku ponudu za posao, mislim, uglavnom me sve zanima. Uh-huh. Po meni ste bi možda bio i profesor, znači ne bežiš od pedagoškog nekog rada. Pa, da, ali ako bi bio profesor, onda želeo bi najviše da budem profesor na fakultetu, pošto mislim da je tu najlakše. Zahteva više vremena, ali mislim da ne može, nije toliko mentalno naporno. Koliko, na primjer, u osnovnoj školi gde moramo da se bavimo i najviše kao učenjem. Učenjem i vaspitanjem, da. I to mi je, to. Kao u srednjoj školi bi još mogao da radim, pošto tu malo su starija deca i onda imaju malo veće razumevanje nego u osnovnoj školi, ali ja te na fakultetu je tu najlakše. Da, da. Dobro, čime misliš da se baviš posle studije? To smo mi sad rekli, da li profesor, da li da upišeš, mi smo pričali nešto na tu temu već i nešto si rekao da misliš da upisuješ možda ekonomski fakultet ili nešto pa, kao master, da li sad još vidjet ćeš da počneš ovdje studiraš? Završit ću 100% master studije na matematičkom fakultetu, a možda ću kasnije... Čekaj, izvini, kako su organizovane studije? Da li 4 plus 1? 4 plus 1. Uh-huh. Ovo je fakultet i onda ima 4 godine i onda još jedna godina master studija. Uh-huh. Možda i doktorske studije, ali to mi je malo previše. Više mi je da upišem ekonomski fakultet, pa onda taj da završim, pa da imam kao dva fakulteta. Aha, to još uvijek misliš? Pa, za sada da. Vidjet ću kako si se snađe s ovim fakultetom. Dobro. Kada krene, onda će dobiti bolju perspektivu. Dobro, kako misliš da se organizuješ sad da putuješ? Mislim, ovdje škole si završavao u mestu u kome živiš. Da. Sad pa, za Beograd ćeš putovati ili kako? Putovat ću. Dosta je veliki rashod za stan i to je dosta skupo, tako da je bolje da se putuje.
To sam odmah na početku planirao i... Dobro, vidjet ćeš koliko imaš obaveza na fakultetu, to. Da li će to biti baš svaki dan, ceo dan ili ne baš. Vidjet ćemo. Da. Verovatno će biti, ne, možda neće biti svaki dan, ali će biti 2-3 dana po ceo dan. I planirao sam pogotovo da krenem odmah na početku da učim svaki dan. Da, sada koliko će to biti kao postignuto, vidjet ćemo još. Ali inače nisi kampanjac. Ne. Dobro. Uglavnom znači, učim... Znači radiš redovno. Da, da, da. Da. A vidjet ćemo još. Da. A koliko imaš ispita? U prvom za semestru? Sada, u prvom semestru imam 5, u drugom 6. Dosta. Da. Pa, jeste dosta. Malo je lakše, pošto su jednosemestralni i to Bolonja pojednostavila. Da, ali da. Odbiljaš kao fakultu. Da. Ti stižeš, odnosno stizao si do sada, da se da. Baviš još nekim stvarima osim škole, matematike i tako dalje. Mi se sad nalazimo u Slovačkom domu, gdje si ti proveo dosta vremena u kulturno-umetničkom društvu Hero Janko Čemelik. Iza nas se čuje proba dečice među kojoj si ti bio svojevremeno. Igra si u ansambl klasi, jel još uvijek igraš ili? Još uvijek. Aha, stižeš to? Da, da, još uvijek se bavim time. Folklora sam krenuo da se bavim od svoje 5. godine, 6. godine, tako. I time se bavim od kako zna za sebe. I nekako, čekaj, koliko su to probe mislim, sada? Sad i nisu tako česte. Koliko imate? Ne, mislim, kako kad? Uglavnom pred nastup, jedno mjesec dana pred nastup da, imamo da. Jednom, dve nedelje. Mislim, dva puta nedeljno. Kako kad, ali definitivno je manje naporno nego do sada. I to je proba možda od sati i pol vremena, maksimalno dva sata, tako da. Da. Sada su se već uvežbali na to. Dobro, to možeš da stižeš i kad budeš išao na fakultet, tako? Da, da. To nije toliko zahtjevno. Da. I ne misliš da napuštaš folklor? Pa, za sada ne još. Vidjet ću kasnije. Možda sada, zavisi koliko će mi trebati vremena za fakultet. To me najviše brine, da ću možda zbog fakulteta kao manje imati vremena za to, ali ponovno nije to nešto prevelika, prevelika obaveza. A dobro, otkud je interesovanje za folklor? Dečati se malo manje opredeljuju za više tima devojčica uvijek nego... Pa da znam, uvijek mi je neko bilo... Neko iz porodice, ili te neko odveo iz kuće mama, tata, neko... Pa, do sada samo su me tu odveli. Aha. Ja sam dobio kasnije želju za odbojkom. I dobro. Time se bavim već 2 godine. Ne znam, nekako mi je uvijek bilo zanimljivo kao folklor, ples i to da znam, pošto sam dosta kao energična osoba. I zanimljivo je kao da tokom neke zabave, pored navodnog plesanja, imamo nešto ovako sa partnerom. Da, da, da. Tako da mi je uvijek to bilo kao zanimljivo. Jer sam želao da naučim neke nove korake. Neke nove trikove ili dobro, tako. Dobro, možda ćeš ići u plesnu školu klasičnog plesa. Pa bože, ko zna, vidjet će se. Dobro, i svirao si flautu. Jesam. I bio si vrlo uspešan u muzičkoj školi. Da, da. Bio sam i đak generacije u muzičkoj školi u Rumi. Dobro, da. Tu sam išao 6 godina i svake godine, ja mislim od druge godine, sam išao i na takmičenja dosta. I to me je isto zanimalo, dosta, pogotovo tako je trajala ta osnovna škola. Razmišljao sam možda da upišem i srednju školu, ali na početku sam odmah mislio da je ta srednja škola kao i svaka druga srednja škola, to jest da ima i srpski, i matematika, i sve predmete, pa nisam baš želio da prestanem sa ekonomijom. Pa je možda, to je isto bilo jedna od opcija, ali sam ipak odlučio da ću upisati samo ekonomsku srednju školu. Tako da sam razmišljao možda sada da krenem kao srednju muzičku školu, ali pošto ja te fakultet je sad, to ponovo ne znam da li ćemo stići to, ali vidjet će se još. A možda si mogao da si uključiš neki orkestar, možda će biti prilike, mislim. Pa, a sviraš samo flautu ili još neki dubački instrument? Dobro. Nekako nisam nešto bio previše ljubitelj orkestra. Aha, iskreno, da. Ovako da mogao bih, ali ako bih birao, nećemo. Više zato da ovako sviram za sebe, nešto što ja želim, nešto što slušam. I to da naučim, tako. Pa dobro, imaš različite interesovanja.
To da. Je lepo. I kako misliš, ono, kad, kroz 10 godina, kako zamišljaš sebe? Naprimer. Šta bi želeo? Da, ne mora biti to plan, nego čisto onako pa, neka želja. Trenutno imam najviše želju da se bavim odbojkom. To mi je nešto sada dosta veliki fokus. I vidjet ću još za 10 godina šta će biti, ali bih voleo da se bavim odbojkom. I definitivno nekom programiranju, nekom preduzeću kako radi neke planove, to. Uh-huh. I možda u nekom menadžmentu. Uh-huh. Ali pomišljaš da budeš samostalan u tome, da možda osnoviš ti sam svoje neko preduzeće? To je kao... malo previše. Voleo bih, ali nekako mislim da bi mi bilo bolje da imam još nekoga pored sebe i da neko drugi ima veću odgovornost od mene. To bi je... Možda tek kasnije, kada dobijem veće iskustvo, možda 40 godina, kada ću već imati dobar pogled na sve. I kada dobro, pošto si imati... govorio o menadžerstvu kao nečem što te zanima, da. Budeš direktor i tako dalje, onda to vodi ka tom nekom da, samostalnom odlučivanju. Da, kasnije će verovatno onda. Da, dobro. I sve to što sad pričamo su tvoje odluke bile i šta ćeš da. Studirati, da, ovo, da, da. Ono... Nemaš nekog u porodici koji utiče u tom smislu, pa neko da je bio matematičar, pa ne znam, da te nešto pa, tako povuklo? Roditelji mi znaju matematiku, nisu se bavili matematikom, ali ovako kapiraju dosta. Tata mi je preduzetnik, privatan, tako da mislim da mi je najviše na to, najviše mi je on uticao na to da ja se bavim menadžmentom. I možda u nekom trenutku da osnovim svoju firmu, ali to ću još vidjeti. To mi je još uvek prevelika odgovornost. Nekako mislim da ne bi mogao da se snađem sada s tim. Uh-huh. Ali uglavnom sam nekako ja dobio te ideje, ne znam. Dobro. Samo... Jesi, kad imaš baš slobodno vrijeme, kako si proveo leto? Jesi putovao negdje ili te zanima negdje da odeš? Kako ti izgleda odmor, ona, baš? Kako pa, dobro bio... imaš društvo ovdje i na folkloru i sad da, da. Po raznim osnovama, da? Voleo bih da putujem, ove godine nisam nešto previše putovao, bio sam sa porodicom na moru i išao sam sa... Ne, to je trebalo da se ide. Samo sam bio na moru i išao sam sa folklorom, to smo putovali u Slovačku. Uh-huh. I volim da putujem, ali nešto se previše malo organizujem za to. Uh-huh. Mislim da je to najviše kao me opušta, da odem u neki drugi grad, nešto novo da istražimo, neko novo mesto, da vidimo novo područje, novi ambijent. Sve drugačije i to mi je kao zanimljivo, samo što dosta malo to sada praktikujem. Veliki sam ljubitelj tome da ostanem u kući, da samo ili čitam knjigu ili pustim muziku, nekako šetam se i tako. Uglavno. I čitaš? Da, da, da. To je isto. Ne previše, ali desi se uglavnom da pročitam kako kad. Dobro, nisi orijentisan samo na elektronske. Da, da, da. Sprave tekstovi i tako to. Pa bolje ovako da se nekako opusti mozak, da ne mora samo da gleda u nešto što zrači. Tako da i volim isto da jel te, šetam, da izađem u prirodu, da opustim. Uh-huh, uh-huh. Dobro. Želim ti mnogo uspeha na fakultetu. Hvala. I vidimo se kad diplomiraš ili budeš master i tako dalje. Hvala mnogo. Hvala.